Ćao ekipo, dobrodošli u novi video, ljudi, evo nas u novom klipu i danas radimo, znači, na UTH mapi, idemo u šumu, ljudi, dopala vam se ova mapa, prosto znam da vam se sviđa i odlučio sam da vam snimim još koju epizodu. Prošla epizoda je izgrmela, imala je baš brdo lajkova i hvala vam na tome. Ako ova epizoda dostigne 1000 lajkova, ljudi moji, idemo da bacimo ovdje neki sneg i da krenemo po snegu malo da radimo. Mislim da je to ono baš zanimljivo, tako da vidjet ćete sve, ljudi. Na samom početku kupujemo neke mašinice, a prvi traktor koji vozimo danas to je 558 koji je, pa, da ja znam, ono, karakterističan da bude negdje bez kabine i sa nekim, pa, ajde, klasičnim motorom. Tako da sada ćemo njega da uzmemo na leasing, pošto nemamo pare, kao što vidite, ali dobro, možemo mi da nabavimo, naravno, to nije neki problem. Uzimam, ljudi, klasičnog Ursusa, naravno možemo i njega bez kabine, ali ja ću neku kabinicu da odaberem za njega i to je to u suštini, nemamo pare za njega, tako da moramo da prodamo jedan deo zemlje, a to je ovaj deo zemlje recimo. I sada imamo brdo para, nama na ovoj mapi treba samo šuma, tako da ovo smo prodali, ljudi, i sada krećemo u akciju. 360, znači rekli smo stavljamo kabinicu, samo da vidim koja, pa može i ova kabinica, nije toliko loša. Gledam da bude što realniji ono balkanski traktor, tako da Ursus ovako negdje izgleda onaj, sa ovim gumama i ono, redovno se viđa, tako da to je lagano. E sad, ljudi, jedna stvar, trebaju nam i prigolice, zato što sam ja sve prodao i očekivao sam da mi to više ne treba, prosto htio sam nešto drugo da radim, mislim da zamenim, ali u suštini meni šta treba, treba mi jedna ista, znači čeza, ja mislim da je to idealno, jako dobra prigolica. Tako da nju ćemo, pa možemo i ovako veće točkove. Te samo malo, da vidimo, narandžasta. Možda bi trebali malo da promenimo, zato što su ono, baš različite. Zelena da bude. Da, mislim da je to jako dobro, ljudi. A mi, ljudi, na 558 da zakačimo prikolicu koja vozi drva. Tako da, mislim da je to okej, ono, ne mogu sada, ono, baš nešto da kažem šta je bolje. Ali mislim da podjednako je, tako da nije ni bitno. Sad je pravo vreme da ubacimo naše dve palete. Kao što znate, u prethodne dve epizode sam slično radio. Mislim, sve je ono koliko toliko isto i mislim da to ne trebamo da menjamo, bar još neko vreme, tako da vidjet ćemo nešto, ali ovo je za sada bomba. Ljudi, kačimo osmaka i mislim da ćemo na follow me mod odmah tu negdje da zakačimo da prati osmak. Da, većina vas je ono kao rekla, trebao si bar dok si izlazio iz šume da koristiš taj traktor, a ne da on ide na follow me mod, tako da ne znam, ali pokušat ćemo nešto. Malo se ono ludo kači ova prikolica, baš mi se i ne dopada. Da vidimo, ajmo čezicu jednu. Ljudi, dosta toga sam vam spremio za ovaj klip, tako da bitno je da ostanete. Zelena sa belim ovim i sa belim ovim. To je to, lagano, mislim da prelepo izgleda. Evo ga, Ursulinjo, brat moj, stavljam ovo ovako. Ovo ovako, dobro, to je to, u suštini, da, podesio sam traktor, okej, podesio sam traktor i sada možemo, ljudi, da krenemo, Ursus, gas i 558, gas, znači, pun gas, idemo, ljudi, do šume i krećemo sa novim obavezama, prosto, kao što znate, imamo dve palete da napunimo, i imamo jednu prikolicu da onaj napunimo kako bismo odradili ovu epizodu. Šta sam ja novo ubacio u ovaj save? Ljudi, ubacio sam zvuk stabala. To jest kada sečete i kada pada drvo ima zvuk. Tako da to je jako dobro. Ubacio sam ovaj mod za koliko toliko realno kretanje traktora. Tako da to je još jedna dodatna stvar i mislim da će ova epizoda ono baš da izgrmi zbog tih nekoliko modova koje sam ubacio i bit će kvalitetnija od prethodne.
Tako da, eto, zamolio bih vas da lajkujete unapred i da krenemo, ljudi, u akciju. A kao što znate, ja sam radio i u nekim prošlim epizodama, tako da to nam je sad ono malo drugačije, ali ja ću sada da pokušam nešto da malo drugačije odradim. Krećem se drugim putem, tako da sada ćemo u jedan drugi deo šume da odemo i onda da vidite šta i kako. Ja mislim da je to jako zanimljivo da se promeni nekad deo šume i da odemo sa druge strane. Ja ne znam da li sam sačuvao kada sam posekao ta drva tamo, ali to nije u suštini ni bitno. Mi ćemo ovdje da pokušamo da izađemo u ovoj epizodi, da vozim što više iz prvog lica, tako da možete sve lepo da vidite. Da, laganini ljudi, idemo. Ma to je to, ovdje punimo naše prikolice i vraćamo se nazad, ali vraćamo se kontra stranom. Ok, osmak je stigao i možemo, ljudi, u akciju. Prvo da vidite kako to izgleda kad imate zvuk za drva dok padaju, tako da to ćete sada da vidite. Ja očigledno nemam ovdje testeru, tako da kupit ćemo ovoga puta neku tamo skroz desetu. Zato što smo već ove prve dve koristili. Ostala je ova četvrta, nju ćemo u četvrtoj epizodi, a ovu danas koristimo. Hajde da vidimo šta smo mi to, ljudi, kupili. Ajmo ovako. Da vidimo taj zvuk padanja stabala. Brat. Ovo je moćno, iskreno. Ovo je moćno. Ja ću to lagano da posečem. I kako se drvo pomera, ljudi, tako se čuje zvuk. Neverovatno. Ma nema, ovo je odličan mod, ljudi. Iskreno, moja preporuka. Evo, ako tu ćemo da se parkiramo, mislim da je to jako dobro. Evo ga. I sada ćemo sekiricu jednu da kupimo. Ovoga puta ja mislim da ću da kupim neku drugu. Samo da vidimo gde nam je ta sekirica. A nisam sačuvao kada sam igrao prošli put, tako da, evo, sada moramo opet da kupimo land. To sam uradio. I moramo, naravno, da pocepamo ova drvca. Brate, cepa nekako duže nego ona sekira. Nisam siguran, ali mislim kao da cepa duže. Mora na neke manje delove da se to sve secka. Ja to posečem na neke delove koje, ja mislim da su okej, ali, ne znam šta da vam kažem. Jako dobro ovo ide za sada i prosto mislim da je ovo, ljudi, zaslužilo like. Imamo ovdje još par puta da pocepamo i već moramo da obaramo neko novo stablo. Tako da, šta da vam kažem, idemo lagano cepanje i samo gas. A vidite, već smo napunili jednu paletu, još malo treba i mislim da lagano završavamo. Naravno, sada je meni zanimljivo kada obaram drva da se čuje zvuk, bukvalno kada pada, čuje se, brate, kada se ruši drvo, neverovatno dobro. Gledajte sada, ja ću da na par sekundi, bukvalno neću ništa da pričam kako biste vi čuli. Slušajte sada, ljudi, gledajte ovo. Brat. E, sada je vrijeme da sve ovo lepo očukamo i da napunimo paletu. Nadam se da ćemo ovu prvu što pre da napunimo kako bismo prešli na drugu. Ali sada ćemo, ljudi, mi to da odradimo. Evo ga, mislim da je prva paleta, ljudi, puna, tako da ko hoće neka čestita. Haha, šalim se. Naravno, imamo još dosta posla, ali ono što je najbitnije, mi smo odradili jednu paletu. Ajmo, još jedno, pa možda i dva stabala, šta ja znam, treba će nam. Ajmo još jedno. Tako. Ovo ćemo odmah tu za osmaka. Tako da to ćemo tu. Tako, očistimo lepo. Malo su naporne palete, ali dobro, u suštini meni se dopada da radim sa njima i nekako mi je baš zanimljivo. Tako da ne znam šta da vam kažem. Vi naravno pišite u komentarima da li vam se dopada da radimo još ovakvih epizoda. To naravno znači i ako lajkate ovu epizodu da ćemo još da snimamo, prosto da pravimo malo još ovog kontenta iz 19-ice. Kao što znate, sledi uskoro i 22-ka mapa koja je baš vezana za moj kanal. Inače, to je ova mapa
I tu sam napravio jedan od najjačih serijala, iskreno, na Balkanu, gde sam napravio serijal Gas je spas. Kasnije sam taj serijal prebacio i u 19-icu, tako da, eto ljudi, to vam je nešto zanimljivo o mom kanalu. Ako niste do sada znali, ovo je Under the Hill mapa, mapa koja je proslavila serijal Gas je spas. Tako da, postoji verovatno veliki broj vas koji se seća tog serijala i ove mape u 17-ici. Ok, ljudi, kao što vidite, Ursulinjo je pun. Sada je vreme za osmaka ili tipetaka, kako god hoćete. On vozi drva, tako da ćemo na njega lagano da utrpamo ova stabla koja sam već posekao. Pogledajte kako sam to lepo odradio. Inače, i sada kada udarite, recimo, drvo negde, ne znam, lupite ga u prikolicu, ono, čuje se neki zvuk, tako da to mi je, ono, baš top sada sa ovim modom. Imate mod u opisu, ostavit ću ja to, a mod je sa mod huba, tako da možete lagano da ga koristite bez problema. Bukvalno kad baciš, čuje se kako lupi, opa, mislim da je osmak ovdje možda čak i pretovaren, ali vidjet ćemo koliko može osmak da odradi. Prvo ćemo, ljudi, osmaka da izbacimo iz šume, zato što je većina vas pisala kao, e, Fiksi, trebao si prvo da ih izbaciš iz šume, pa onda da ih staviš na follow me mod. Tako da, ovako ćemo da odradimo prvo jedan traktor, pa drugi traktor. Mislim da je to jako dobra pričica. Ok, ovdje ćemo lagano da siđemo. Znači, tu sam sad malo iz trećeg lica, pa ću sada da prebacim iz prvog, kako bi doveo to sve kako treba. Inače, sad mi se malo pomera kamera iz razloga što kada sednem prvi put tako u traktor, meni nije sve podešeno kako meni odgovara, ali možda je vama to zanimljivo, tako da ja ću to malo da ostavim. Na Ursusu to sam isključio, ali dobro. Ljudi moji, ja ne verujem sa kojom lakoćom izlazi osmak ovdje. Gledajte ovo. Sa kojom lakoćom ovdje izlazi osmak, ljudi. Ovo je baš dobro. Znači, sviđa mi se. Ok, malo ćemo ovdje da sačekamo. Da, može ovako, dobro je. Ajmo ovdje, ljudi, da siđemo. Ovdje ćemo malo na drugi put, da ne bude sve jedan. Ok, držim kočnicu, kao što vidite, inače on bi se zaletao neverovatno. Ali ja držim kočnicu, sad sam malo i zapeo ovdje. Zakačio sam traktorom za ovaj kamen ili šta je ovo, nemam pojma. Sad neko kaže, e, Fiksi, to ti nije realno. Znam da nije realno, druže, ali gledaj ovo. Gledaj ovo, op, malo da pomerimo. Op, čekaj. Ovo mi je bukvalno neobavezna epizoda, tako da igram kako poželim. I onda ovako ćemo to da odrodimo malo. Op, evo ga. Malo smo samo gurnuli prikolicu i zabili se opet kvalitetno u panj. Tako da opet ne možemo nazad. Ajmo sad da je zakačimo. Dobar, dobar, mališa, promašili smo panj. To je najbitnije. To je najbitnije i više problema za sada imamo sa Ursusom. Ajde, pogledat ćemo šta ćemo dalje da radimo. O, brate, koliko mi smetaju ove duple gume. Baš su ono široke, ali dobro, meni je ovo bitno zato što je visok teret. Tako da ne mogu da prevrnem prikolicu. Ja ne znam šta da vam kažem, ali pokušat ćemo još jednom. Ostao je u šumi, ljudi moji. Znači, ostao je u šumi. Pokušat ćemo malo i zaleta. O, ne, brat. Ljudi, mislim da će ovaj traktor da ostane u šumi. Ne znam za vas, ali ja sam očekivao da on izađe. Ne može da izađe. A vi, ljudi, pišite u komentarima koji traktor može da izvuče Ursusa. Ja mislim da mi možemo tu da zakačimo napred i da pokušamo. U suštini, Ursus trebao bi da izađe, ali ne može. Zakačit ćemo u narednoj epizodi ovdje još jedan traktor i onda da probamo. Ja mislim da vi pišete lepo u komentarima. Rakovica 65, Rakovica 76, Zetor neki ili tako nešto. Malo jači, možda 577 IMT ili tako nešto. Hoću da vidim brdo komentara. Znači, brdo komentara. Pišite po 5 traktora, 10 traktora, samo da odlučimo koji da upotrebimo za ovu epizodu. I da, moramo, ljudi, da nastavimo dalje. Osmak ili ti petak kreće u akciju. Idemo da prodamo drva i da vidimo da li možemo da izađemo iz šume sa
558. Mislim da možemo, ljudi. Mislim da možemo. Ovo je posljednje mjesto gdje ne bismo mogli, ali izlazimo. Da, da. Lagano. Lagano odrađen posao i idemo da prodamo drva. Ljudi, ja mislim da je ovo bila jako zanimljiva epizoda i prosto pokazao sam vam neke modove koje niste toliko gledali, a nove modove i modove koje sam već koristio. Tako da, u suštini, mislim da je jako kvalitetna epizoda i da će biti dosta lajkova kao i vaših lepih komentara. Ovdje ćemo da prodamo i završimo posao. Da vidimo koliko ćemo da dobijemo. Samo malo, ajmo. 4416 evrića, pa nije toliko loše. Nije toliko loše, jako dobro u suštini. I mislim da smo završili današnji posao, ljudi. Ursus je ostao u šumi, ali mi ćemo to da odradimo u narednom klipu. Zato komentarišite, lajkujte, šerujte, pazite na jaja i vidimo se u narednom klipu. Veliki pozdrav i ćao!